Ko je ovo? Ko je ovo? Ha? Ko je ovo? Majo? Tvoja slika je prilika. Ha? Ko je ovo? Ko je ovo? Ha? Ko je ovo? Ko je ovo, ljubavi? Hoćeš je poljubiti? Samu sebe? Ha? Tako, tako. Ko je ovo? Ko je ovo? Ha? Koga vidiš? Ha? Jesi to ti? Ha? Jesi to ti ili je to neko drugi? Ha, ko je to? Ko je to? Majo? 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 Ko je to? Ha? Ko je to? Koga si vidjela? Ha? Ogledalce, ogledalce. Ko je najljepši na svijetu? Ko je najljepši na svijetu? Ko? Hoćeš istući? Samu sebe? Ajde, budi u miru sama sa sobom. Ha, majce? Ha? Ko je to? Ko je to? Ko je to? Ko je to? Istućeš je? Ha? Istućeš je? Samu sebe? Svoju sliku ćeš istući. Ko je to? Ko je to? Ko je to? Ha? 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 Jel se upoznaješ samu sebe? Ha? Nije to baš lako, jel tako? Ma, ajde, poljubi sebe, ajde, poljubi sebe. Poljubi sebe, ajde. Ajde.